Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas želim da pričam o jednoj temi koja nije vezana za digitalni marketing, ali sasvim sam siguran da pogađa svakog od vas. A to je kako da poboljšate produktivnost. I nekako to je nešto što mi je u fokusu bukvalno ove godine. Ko uzmemo primere nekih ljudi, ono najznačajnijih preduzetnika na svetu, trenutno, na primer, ne znam, Elona Muska ili Tima Cooka ili Jeffa Bezosa ili Zuckerberga i tako dalje. Svi oni imaju isto 24 sata kao i mi. Ili, ajde da ne gledamo njih, neki od domaćih preduzetnika koji su postigli uspeh. Znači, svi mi imamo apsolutno isto vreme na ovom svetu. Okej, neko spava malo više, neko spava malo manje, ali to je u sat vremena gore-dole. U toj opsednutosti za time, nekako tragao sam internetom i pokušavao sam razne stvari. Sad želim da vam prenesem ono što kod mene funkcioniše jako dobro i ono što se pokazalo zapravo da daje rezultate. Ja sam naravno, to je proces, mislim i ja sam upravo u tom procesu i daleko od toga da sam stigao do kraja i eksperimentišem svašta našta na letima. Ali evo nekih stvari koje su najvažnije. Znači, najvažnija stvar je da se radi po celinama i da ne postoji prekid u toku rada. Ovaj uređaj ovde je ubedljivo vaš najveći neprijatelj. Notifikacije za društvene mreže, pozivi, poruke, osim ako ne radite u nekom call centru ili ako, ne znam, nemate obavezu da odgovarate na pozive ili poruke. Moj savjet je da što češće koristite ovaj airplane mod na mobilnom telefonu, znači da ste isključeni u potpunosti. I sad, ako treba da uradite neki važan zadatak, na primer, treba da napišete novi blog post ili treba da uradite neko istraživanje, gledajte da izdvojite određeno vreme unapred, recimo, kažete danas ili sutra ću se posvetiti 3 sata tom projektu i podelit ću ga u celine od po pola sata, na primjer. Pola sata, 6 puta po pola sata ću se baviti tim projektom. To znači da ako ste prvi pola sata odvojili u 9 ujutru, to znači da u 9 ujutru isključujete telefon, znači idete na airplane mod, nema notifikacija, nema poziva, nema apsolutno ničega, na kompjuter, ako radite za računarom, idealno i tamo da isključite sve notifikacije, da isključite internet, osim ako nije neophodan da funkcionišete, da uradite to što je potrebno. I odvojite samo pola sata i pola sata se bavite isključivo time. Jako je važno da vas ni jedan detalj ne prekine, odnosno ni jedna sitnica ne prekine. Zato je jako važno isključiti telefon. To što ćete vi dobiti notifikaciju i samo skrenuti pogled i pogledati i kažete ok, ovo je neka Instagram, neko mi je lajkovao fotku, ignorisat ću. Taj sekund koji ste odvojili vam u ukupnom zbiru negde preko minut oduzima, jer treba da vratite fokus na ono što ste radili i da se ponovo angažujete i da se ponovo zaletite, ja to kažem da se zaletite u smislu fokusa. Ako se javite na telefon i to traje minut, vi ste izgubili 10 minuta. Znači, dok se vi vratite tamo gde ste bili, dok nastavite da funkcionišete, izgubili ste bukvalno sat vremena. Znači, isključene notifikacije i podelite u sitne celine, znači u nešto što zaista možete da izvedete. Ako uzmete i kažete, ok, sad ću 3 sata da radim na ovome, ne znam da li imate prosto super koncentraciju, ali jako je teško raditi više od pola sata, 45 minuta, čak i 20 minuta na nečemu intenzivno fokusiranom. Zato mislim da idealno pola sata radite na tom projektu. Prođe pola sata, završili ste neki deo, sad ne mora 30 minuta, ali 25 minuta, 35 minuta, onda je sledeći korak, uzimate telefon, uključujete, prolazite sve notifikacije, prolazite sve mailove itd. Imate sledećih pola sata, opet gasite sve i radite samo na tom jednom zadatku. Znači, od multitaskinga u tom smislu niko nije uspeo. Znači, vi možete multitasking raditi više projekata u toku dana, ali morate da imate vreme posvećeno samo jednoj stvari. Ako ste zatrpani e-mailovima, naprimjer, to se svakome dešava, postoji gomila poruka e-mailova koje dobijate na dnevnom nivou. Izdvojite, opet kažete, ok, treba mi dnevno 45 minuta da odgovorim na sve poruke i mailove. Odvojite po 10 minuta dnevno, fokus pažnje da samo odgovarate na mailove ili poruke ili šta god već da dobijate. Znači, kažete, ovih 10 minuta samo odgovaram na mailove. Nema šanse da se javim na telefon, nema šanse da, setio sam se nečega za onaj projekat koji radim. 10 minuta se odgovara samo ili 15 ili koliko vam je već potrebno, samo na mailove i gledate da očistite mailove do kraja. Znači, za sreću nije potrebno puno, potreban je ono, inbox zero, to je nešto što ja mislim da svi u ovom svetu
teže, ali zaista kad jednom dođete do inbox nula, znači nemate ni jednu nepročitanu poruku, nadalje ćete mnogo lakše upravljati vašim e-mailovima. Isto je i sa neodgovorenim porukama, ne znam, na Facebook stranici, na Instagramu, gde god već da treba da komunicirate. Ako želite već da visite na društvenim mrežama i da vidite šta ima novo, da ne znam, prolistate Instagram i tako dalje, odvojite vreme baš za to. I kažete, ok, sada imam pola sata i gledat ću fotke i storije na Instagramu, vidim šta mi radi ono, prijatelji, gde su bili sinoć, šta su radili, ili ne znam, pokupit ću nove novosti sa LinkedIna, gledat ću šta se dešava na Facebooku, ok, ali odvojite vreme i pola sata se bavite apsolutno samo time. To možete raditi, na primjer, i u pauzi ovog projekta koji vodite, recimo onih 45 minuta, ako imate dve celine po 45 minuta u pauzi, je sasvim ok da malo opustite mozak i da radite, nešto. Znači, ne želite da budete programirani u potpunosti, se bavite samo poslom, ali je jako važno da ograničite vreme i da nema distrakcije. Sljedeća jako važna stvar koja meni funkcioniše jako dobro, to je, znači, inbox nula i desktop nula zapravo, to je zanimljivo. Desktop računar, ako na desktopu, odnosno na vašem laptop računaru ili desktop računaru, vaš desktop, odnosno monitor, ako imate milion i jednu ikonicu, to stvara određenu konfuziju, koliko god se vi dobro snalazili u haosu. Znači, ja sam osoba koja ceo život živi u haosu i funkcionišem u haosu. Stvar je pažnje, odnosno skretanja pažnje. Ako imate 1000 stvari na vašem desktopu, 1000 ikonica, baš će vam neka privući pažnju, kažete, jao, zaboravio sam da uradim ovaj izveštaj, da uradim to, ili jao, nisam pogledao ovo, jao, nisam ovo. Znači, očistite desktop, svrstajte u neke foldere, kako god. Na desktopu može da se nalazi ili ništa, ili samo projekat na kom radite. Znači, ja ako radim neki video ili pišem checklistu, na primjer, na desktopu može da se nalazi samo checklista. Ako pišem neki copy za klijente, samo se to nalazi na desktopu i bukvalno nema mesta ni za šta drugo. Vidjet ćete koliko će vam se fokus lakše poboljšati. Bićete mnogo usmereni, jer desktop je nešto na čemu provodite dosta vremena. Ono na čemu provodite još više vremena je browser. Znači, i browser isto, browser 0, odnosno 1, morate da imate jedan otvoren tab. Znači, gledajte da izbegnete da imate 120 otvorenih tabova. Sigurno vam se dešava da ste otvorili 1001 tab. Evo, Petar mi upravo maše, on je, mislim da je on šampion, on ima po 4 prozora, znači 4 window, i u njemu jedno po 100 tabova. Znači, isključite sve to, to je sve apsolutno nebitno. Uvek ćete se vratiti, ako ne znate, ali želite nešto zapamtite, postoje bookmarks i kao sačuvam i vratim se. Znači, apsolutno ništa osim ono na čemu se fokusirate. Ako istražujete na Google, otvorite novi tab, googlate, kad ste pronašli, ugasite tab. Znači, jedan tab na kom se radi. Jer sve to, opet, vraćam se na onaj moment, vi ste krenuli nešto da kucate, na primjer, u vašem WordPress sajtu, pišete blog ili istražujete nešto na internetu i vidite tamo neki tab, link koji ste juče otkrili i sačuvali baš da pročitate to. I to vam skrene pažnju, taj moment skretanja pažnje, čak i da niste kliknuli da otvorite, vraća na onaj početak gde ste vi pogledali neku notifikaciju. Znači, bukvalno vam slupa koncentraciju na par minuta. Ako odete da čitate taj tekst i provedete 10 minuta na njemu, izgubili ste 1 sat u toku dana minimum. Znači, inbox nula, desktop nula, browser nula, i kada to jednom dostignete i kad krenete da praktikujete, vidjet ćete koliko zapravo stvari možete dnevno da uradite. Moja procena da ja, na primjer, trenutno samo 30% vremena dnevnog sam produktivan, 70% sam potpuno neproduktivan. Kod mene, na primjer, je najveći problem offline, to što ljudi, ja nemam svoju kancelariju, konstantno ljudi dolaze, mislim, u kancelariji se bildi čuje na svaka 2 minuta, tako da to je nešto sledeće na čemu treba da se radi. Ako vas ljudi stalno cimaju, ako radite sa kolegama, nekako im stavite do znanja da kao ovo je mojih pola sata, pošaljite im, ako koristite Slack, pošaljite im na Slacku ili Messenger ili gde god, kažite ajde u narednih pola sata, nemoj niko da me dira, dođite od narednih pola sata nadalje. Znači, to prekidanje je nešto što apsolutno ubija bilo kakvu produktivnost, jer deluje vam bezazleno, jer je to kao sekund, minut, neko me nešto pitao, ali da se vratite, treba vam po 10 minuta da se ponovo zagrejete i da budete u fokusu.
To bi bilo to, ovaj video se možda čak i malo odužio. Nije nešto što o čemu ja standardno pričam o digitalnom marketingu, ali siguran sam da svako od vas, pogotovo što se bavite digitalnim marketingom ili marketingom generalno, imate problem sa fokusom i produktivnošću generalno. Volio bih da čujem vas u komentarima kako se vi borite sa produktivnošću i naravno ako primenite nečeg od ovog što sam pričao, da mi javite i da zajedno idemo u tom, da prolazimo kroz taj put. To bi bilo to, vidimo se ponovo sutra. Zašto sutra? Vidimo se ponovo u narednom videu. Pozdrav, ćao!